Tačno opet pucaju iz ove dve kuće. Iz ove dve kuće opet pucaju. Da idi zovi tamo. Donesi još metaka za ovo. Donesi još metaka ovih 7-9, jel ima? Prekini paljbu! Večeras ja dobrovoljce biram, dići ćemo mi sve ovo ovdje tamo, tromlonima. Ajde, evo ga je uključ, šta je? Ajde. Rezervne rapove svi imate. Slušaj dobro, nemoj da pucate bez veze. Ovo su seljačka posla što ste čuli da pucaju bez veze ljudi. Neki snajperisti gađa, ne možeš ti ništa snajperisti ni sa puškom i televizom, možemo da se skloni pa opet da puca na vas. Prema tome, džabe odajte položaj. Kad vidiš živog čovjeka, pucaj odmah. I pojedinačno pucanje. Koriguješ pucanje. Nikako rafalno da ispucaš 30 metka za sekund jedan i šta si uradio poslije. Razumete? I pusti ga nek ti priđe malo. Ajde, doćemo mi da obiđemo položaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Stole, stani tamo. Ajde. U kombi. Daj ključ u kombi. Šuco. Da. Vozi. Gdje ti ključ? Znaš gdje je ključ. Gdje je dva? Nemoj da mi ulazi u koji je pali. Ovo je prvi. A? Koji je pali, da.